Prema broju razvoda, Srbija zauzima 26. mesto u Evropi. Osim što je iz godine u godinu njihov broj sve veći i spektar uzroka zbog kojih jedna porodica upada u krizu, sve je složenija. Ključne su ipak promene uloga žena i muškaraca u društvu, a iskustva bračnih savjetovališta pokazuju da siromaštvo i krize podstiču svađe, ali njih gotovo niko više ne navodi kao okidač za razlaz. O ovoj temi ovoga jutra mi razgovaramo sa porodičnim psihoterapeutom, doktorkom Ljiljanom Filipović. Dobro jutro, Ljiljana. Dobro jutro. Dobrodošli u naš jutarnji program. Pa recite mi, kada je vreme za uzbunu? Mislite, kad se priča o razvodu, tako? Da. Vreme je za uzbunu kad konflikti toliko eskaliraju da su veoma česti, znači gotovo svakodnevni, i kada je komunikacija među partnerima do te mere poremećena da zaista ne mogu više da se dogovore ništa oko svakodnevne organizacije života. To se dešava naravno ne tako brzo, znači to je jedan proces koji traje, ali to je znak da bi trebali da se obrate ili porodičnom, odnosno bračnom terapeutu, da svoje odnose poneguju i da pokušaju da razreše ili da donesu odluku o razvodu. A doktorka, recite mi zašto žene, ali dobro, ajde muškarci da ne diskriminišemo jači pol, toliko oklevaju pre nego što podnesu taj zahtev za razvod braka? Oklevaju žene mnogo više nego muškarci zbog svoje rodne uloge, jer one su navikle da budu mirotvorke, da budu odgovorne za porodične odnose, da jednostavno preuzimaju više odgovornosti nego što im pripada, i smatraju, nažalost, kao i mnogi muškarci, da je razvod raspad porodice, gubitak, sramota. Dakle, kod nas u našoj kulturi vladaju mnogi takvi negativni stereotipi kada su značenje razvoda u pitanju. I onda, zbog svega toga, oklevaju, ustručavaju i dovode i sebe i, da kažemo, čitavu porodicu u jednu gotovo neizdržljivu situaciju. Koliko je zapravo to bezobrazno, da se tako izrazim, prema mališanima, prema deci? Oni ipak najviše ispaštaju, je li tako, ako je brak loš? Veoma čest izgovor jeste da se u braku ostaje upravo zbog dece, da porodica treba da bude kompletna. Međutim, to je zaista potpuno pogrešno mišljenje, jer deca veoma mnogo trpe kada su roditelji u konfliktnim odnosima i mnogo veće štete imaju po svoj emocionalni i kompletan psihički razvoj ukoliko žive u takvom braku nego ako se roditelji razvedu. Zapravo, razvod sam po sebi nije uopšte štetan po decu ukoliko se odvija na jedan civilizovan način, ukoliko roditelji sarađuju, dogovaraju se oko budućeg modela viđenja dece, oko buduće organizacije porodičnog života, deca znači nemaju gotovo nikakve posledice. Međutim, ukoliko i dalje ostanu u konfliktnom odnosu posle razvoda i deca budu u rasepu između roditelja, naravno da postaju nesigurna, destabilizovana i trpe mnoge štetne posledice. Ali svakako ne bi bili srećni ni da roditelji ostanu u takvom konfliktnom braku, zar ne? Bilo bi daleko gore da ostaju u konfliktnom braku, zato što ako se roditelji razvedu i nakon toga uz pomoć porodičnih terapeuta, odnosno porodične medijacije, usaglase svoje različite stavove oko roditeljstva, deca imaju šansu da, znači, nemaju nikakve štetne posledice. Znači, zbog toga je jako važno da se u samom procesu i donošenja odluke o razvodu i toka razvoda obrate stručnjacima za pomoć, jer tako će im biti mnogo lakše da prevaziđu sve moguće konfliktne situacije na koje će eventualno naići. Dakle, zbog dece ne treba ostajati u braku, nego se zbog dece i razvoditi. Treba se razvesti zbog dece ukoliko su konfliktni odnosi u porodici. To je potpuno sigurno i dokazano mnogobrojnim istraživanjima. Doktorka, da li imate možda informaciju koliko dugo se u našoj zemlji čeka na rešenje za sporazumni razvod braka, a koliko za ovaj razvod ako se tužimo? Sporazumni razvod braka je najbezbolniji i najbrži, zato što tu nema mnogo administracije i sve ide relativno brzo. A ovaj drugi razvod braka, gde postoje neke tužbe i tako dalje, može da potraje i godinu dana, a ponekada ako je kompleksna situacija i daleko više, što je veoma mučno i za same supružnike, a i za decu. Što kažu statistike? Kakvi smo po broju razvoda? Koliko ja znam, ima mnogo razvoda kod nas. Međutim, ja mislim da zapravo te statistike ne treba uzeti u obzir, jer gledajući iz aspekta moje prakse, ne razvode se ljudi baš tako lako.
pre će biti ovo što smo na početku rekli, da su skloni tome da trpe i previše. Kad kažem da trpe i previše, to su oni razlozi zbog kojih se često razvod dešava. Rekla sam da su to konfliktne situacije, ali da navedemo tačno oko čega se najviše sukobljavaju ljudi. Alkoholizam u porodici je sigurno neosporan razlog da se ljudi razvedu. Raznovrsne nasilja, znači psihičko, fizičko nasilje, prevare, prezauzetost poslom, znači to su razlozi koji su zaista okidači za razvod. Kada to uzmemo u obzir, znači da postoji neki put trpljenje tog psihičkog i fizičkog maltretiranja i odugovlačenje sa razvodom, onda zaista ja se ne bih tako mnogo obraćala pažnja okretala tim statistikama, nego bih rekla da postoje zaista uslovi zajedničkog života koje ne treba tolerisati, nego treba momentalno potražiti pomoć stručnjaka i pokušati ili ih sanirati ili se razvesti. Hvala mnogo, doktorko, što ste bili goste našeg jutarnjeg programa i što ste podelili ove priče sa nama. Hvala i vama.